Od zaljubljenika u istočnjačke borilačke veštine i fanatičnog sledbenika Bruce Lee-a, diplomirani ekonomista postao je priznati i uvaženi proizvođač, odnosno odgajivač japanskih prepelica. Da li to može postati i unosan posao, čućemo od jednog od naših gostiju u našem dobru. Moj današnji gost je mlad čovek, intelektualac, diplomirani ekonomista, ljubitelj borilačkih veština, čovek koji je trenutno i trener kondicioni u borilačkim sportovima, čovek koji se bavi uzgojem malina, proizvodnjom sokova i džemova od malina, čovek koji gaji japanske prepelice, somborske kaporke. Ne znam ni sam šta bih još mogao da kažem o mom i naravno vašem današnjem gostu, Nikoli Draganiću. Nikola, dobar dan i dobrodošli u naše dobro. Dobar dan i bolje vas našao. Da ne zaboravim, i to je vrlo bitno da napomenem da ste vi u stvari gradsko dete, beogradsko sa Voždovca, dete sa asfalta, što bi se reklo, i čovek koji je pokazao da je energijom i voljom sve moguće, čak i u poljoprivredi. Pa jeste, moja ljubav prema životinjama i prema prirodi je, da kažem, nadjačala asfalt, tako da ja, eto, sticajem čudnih okolnosti, nisam više u Beogradu, ali sam vezan za Beograd, imam ovde stan i dolazim svakog vikenda, ali poljoprivreda je ono što me interesuje i gdje se ja, bar za sada, jako dobro snalazim, bar tako kažu drugi. Puno tema bi imali zaista za razgovor i naši gledalci, neki se možda i sećaju, sigurno vaše priče o izostanku otkupa proizvoda od maline iz razloga što su vaše deklaracije bile na ćirilici. Vi ste to prevazišli prosto tako što ste sve te proizvode prodali sa ćiriličnim natpisima i hrvatskom tržištu, odnosno u Vukovaru. To je praktično tako završeno. Neki gledalci vas sigurno pamte u trenutku kada ste dali pomen, da tako kažem, čitulju veliku u dnevnoj štampi Bruce Lee-u, vašem velikom idolu. Ono što je meni najzanimljivije bilo jeste da priču baziramo na vašem bavljenju živinarstvom, odnosno proizvodnji kaporki i japanskih prepelica. Eto, sve je u stvari počelo od tih japanskih prepelica. Znači, sada će već 19 godina kako se ja bavim sa japanskim prepelicama i sam sebi sam dao zadatak, cilj, kako hoćete, da taj novac, bio sam jako mlad, taj novac da ne trošim, nego da ulažem u drugu proizvodnju. Znači, bitno je da bude proizvodnja, bitno je da bude vezano za hranu, onda od tih drugih stvari koje proizvodim, može da se troši novac. Što bi rekli ekonomisti, u stvaranje novonastale vrednosti, je li tako? Pa baš tako. Onda sam gledao kako da spojim lepo i korisno, kako da spojim zdravo zbog tih japanskih prepelica. Sad već sve više i više ljudi znaju, čuli su o lekovitim svojstvima te ptice. Počeo sam da uzgajam somborsku kaporku. Jeste, to je naša autohtona rasa, srpska rasa. I to su ove koke i petlove koje vide gledalci u našim kavezima. Ovo su jako mlada dva para. Tek sam počeo, da kažem, da ih proizvodim. Uzeo sam 4 različite krvi, pa ja se nadam da za 1-2 godine ću imati ozbiljno jato koje ću moći da izlažem po izložbama i u zemlji i u inostranstvu. Ja sam već sada dobio poziv od jednog prijatelja iz Crne Gore koji će organizovati berzu da učestvujem na berzi, na izložbi za prepelicama i sa kaporkama. Kad ste već pomenuli kaporke, da nešto kažemo o njima, odnosno o toj rasi. Reč je o autohtonoj rasi, je li tako? Našoj autohtonoj rasi. To je naša autohtona rasa, nastala u Somboru. Ona je, nastala ukrštanjem i kao i svaka druga životinja koja je nastala ukrštanjem, jako je otporna. I trudim se da što više približim i trudit ću se ovu rasu ljudima, jer kogod ima uslove
da je drži, naravno puštenu, kao domaću koku, em što je dobra nosilja, em što je jako otporna, jako malo troši hrane, zahvalna je za držanje, a država daje subvencije. Znači, subvencioniše ovu rasu i vi otprilike sa tim novcem, ako vam je puštena, koju dobijate od države, malte ne ćete kupiti hranu koja ona pojede cijeli godinu dana. Znači, ta jaja koja ona ne snese, a ona je jako dobra nosilja, od 230 do 300 jaja godišnje snese, znači, može da se proda, sve više se traže ta domaća jaja, mnogo su skuplja nego jaja sa farme i tako dalje. I tu je praktično isplativost proizvodnje, je li tako? Jeste, to je pokazalo se kao jako dobro isplativo. Subvencije se dobijaju, pretpostavljam, za genetske resurse, je li tako? Pretpostavljam da su one da ulaze u genetske resurse praktično Srbije. Oni ulaze u genetske resurse. Jedini uslov, pod znacima navoda, je da imate minimum 50 ptica i svake godine, da kažem, dobijate novac za njih. Znači, ja na proleće, s obzirom da se bavim i proizvodnjom inkubatora, planiramo da podignemo jato na 200 komada. Trenutno imamo u te dve boje, pa ćemo vidjeti. Znači, od 4 koje postoje, ne verujem da ćemo širiti. Nije nam bitan kvantitet, nego kvalitet. Koje su to boje, da samo kažemo gledalcima? Da, pa evo, to su ova bela, je li tako, crvena? Ja sam donao belu i ovu žutu. Postoji crna i postoji graorasta. Kao ona šarena. I koja je cena jednog ovakvog para kaporke? Da li postoji neka cena na tržištu? Upravo zbog toga što država daje subvencije, ona je, da kažem, možda malo veća cena nego obični kokošaka, ali ni to nije možda nekih 20-30 evra par u zavisnosti od kvaliteta. A što se tiče jaja, kakva je cena jaja? To su praktično jaja koja ulaze u red organskih jaja, ajde da tako kažem. Moglo bi se reći da ulaze u red organskih jaja i to je to. Minimum duplo skuplje nego sa parom. Obično. Sada se vratimo japanskim prepelicama koje su evo ovde na stolu ispred nas i tu su naravno i njihova jaja. Koliko trenutno broji vaše jato prepelice? Pa ja jato tek podižem. Znači, tek tamo novembar, decembar se podiže jato jer se jaja tih ptica prodaju za Uskrs. Znači, sad je to negde oko, ne znam, ja svakog dana se menja. To je praktično podizanje novog turnusa, ajde da tako kažem, stočarski. Tako je. Godišnjeg, eto, da tako kažem. Negde oko blizu 3000 sada imam ptica, s tim što imam na 6 registrovanih poljoprivrednih gazdinstava. 2 od tih 6 se nalaze u Crnoj Gori. I vi ste jednostavno čovjek koji je stalno na putu, bukvalno po celom regionu, ajde da tako kažem. Tako je. Ja dosta sarađujem i sa Makedoncima. Dones Kaka, koji je, da kažem, glavni za Makedoniju, najjače tamo sa pticama, mi, da kažem, menjamo se sa jajima i tako osvežavamo krv. Saradnja praktično. Da, imamo odličnu saradnju. Što se tiče samih prepelica, koliko su one zahtevne kao ptice? Šta u stvari njihov odgoj podrazumeva? Eto, moj cilj je da svaka opština, svako domaćinstvo koje ima uslova, a jako malo je potrebno uslova i za kaporku i za prepelicu, drži te ptice. Em što će zdravije da se hrani, em što će moći da proda neko jaje i da uzme neki dinar. Ima dosta straha kod ljudi, plaše se da li će moći prodaju, kako će, šta ovo, šta ono. Znači, nemojte sami sebi da postavljate bespotrebna, suvišna pitanja. Sve više je potražnja za tim jajima. 200-300 ptica nije mnogo da ima svako domaćinstvo, a tih 200-300 ptica će vam doneti mesečnu platu od nekih 30.000. Drže se ovako u kavezima, jako su mali potrošači hrane. Rok prepeličim jajima je 60 dana, nije kao kod kokoške 30 dana, s tim što, ajde kažem, mi smo otišli i korak dalje, pa jako kvalitetno meso. Meso ima preko 20% proteina. Ima više proteina od fazanskog mesa. Znači, najviše proteina, a najmanje masti od sve pernate živine.
Ne verujem da postoji ptica koja je bolja nosilja od prepelice, jer ona snese od preko 300 jaja godišnje. To je fantastično, zaista. Kako se kreću cene njihove? Kako se to kupuje? Se one kupuju na par ili na jato ili kako to ide? Pa, recimo da je ovo, da kažem, jedno jato od 9 ženki i 3 mužjaka, znači ta idealna razmera 1:3, to moglo bi se nazvati jednim jatom. I ovako u kompletu sa sve kavezima koji imaju i fioku i hranilice, pojilice, odrasle ptice, košta 5000 dinara. To je znači neko startno ulaganje, što bi se reklo, u proizvodnju. Jeste, ali to je bukvalno samo za vaše potrebe, da imate za kuću. Da, to ste i rekli koliko je neophodno za neku zaradu. Kad kažem da sam otišao korak dalje, hteo sam da kažem da mi, osim što prodajemo sveže meso, mi smo počeli i da dimimo meso. Imamo odličnu saradnju sa poljoprivrednim gazdinstvom Bročić iz Guče, koji nam uslužno dime meso na bukovim drvima po tradicionalnoj recepturi. Jaja, kada im prođe rok od 60 dana, mogu isto da se koriste, samo kuvana ili pržena, ne mogu sirova. Onda mi počeli smo da pravimo i marinirana jaja. Da bi praktično produžili rok. Tako je, da bi produžili rok i da bi ponudili nešto novo na tržištu. Izmet im je jako kvalitetan, koristi se u hortikulturi, čak imamo jednu gospođu sa kojom radimo kompenzaciju, ona nama daje ruže, a mi dajemo izmet. Tako je i došlo do mog bavljenja malinama, što sam ja u stvari radio kompenzaciju sa malinarima. Dobio sam sadnice, nisam znao gde ću, šta ću, ajde da probam i... Zarad izmeta koji je praktično višak u proizvodnji. Jest, baš to. Vi ste tu praktično spojili, da kažem, taj ekonomski deo, odnosno sebe kao diplomiranog ekonomistu i sebe kao proizvođača. I to je nešto što je onako zaista impresivno u vašem slučaju, jer ste vi praktično doveli svu tu proizvodnju, ajde neću da kažem do perpetuma mobile, to jednostavno ne postoji, ali do nečega što se zove zatvoreni lanac i zatvoreni krug. Pa jeste. Možda zahvaljujući tome što kada sam ja počinjao time da se bavim, nisam mogao, jako teško sam našao i ptice i kaveze, morao sam da prođem celu Srbiju da bi našao sve. Onda sam ja rekao, ako budem došao do tog nivoa, ja hoću da imam sve. I učio sam na sopstvenim greškama i rekao sam, znači, ako ikada budem ja savjetovao ljude, govorit ću mu samo onako kako jeste, jer znam koliko je meni bilo teško i sad kad vratim film, kad se vratim u prošlost, za neke stvari bolje da mi ništa nisu rekli nego što su mi govorili pogrešno. Izdavačka kuća Draganić je već pre 12 godina izdala knjigu o japanskim prepelicama, da bi i na taj način ljudima približili proizvodnju. Nikola, taj vaš korak dalje praktično odnosi se i na to da ste vi u proizvodnji prepelica japanskih rešili problem viška mužjaka, je li tako? I praktično taj višak mužjaka u jatu završava na ovom dimljenju o kome ste pričali. Da se vratimo na njihovu nosivost, koliko je cena na tržištu jaja prepeličnih? Kako se to kreće? Kod nas, kako u svetu? Da li imate te informacije? Cena uopšte nije velika. 10 dinara košta jedno jaje. U zemljama u okruženju ta cifra je minimum duplo veća, ali ljudi kod nas još uvek nemaju naviku da piju ta jaja i to je možda ono što je toliko oborilo cenu. Dakle, radi se samo o predrasudama, eto, da ih tako nazovemo. I da li imate neku saradnju sa inostranim kupcima? Da li ima nagoveštaja za neki izvozni posao, recimo? Da, ima nagoveštaja. Eto sad, kad me već pitate, skoro je osnovana zadruga. To je prva zadruga u opštini Lučani, Dragačevsko selo Veles.
Ja, eto, sticam okolnosti što sam vam pričao da ulažem, ja sam tamo kupio vikendicu i sad je moje selo Veles, ja drugo selo nemam. Agronom Novit, koji je preko 40 godina radi i živi u Austriji, poklonio je selu mini hladnjaču. Osnovana je zadruga i cilj te zadruge je da prikuplja poljoprivrednike iz, za početak, čitavog Dragačeva, da pomogne selu Veles i, da kažem, i okolini. Hoće da ozidaju sušnicu, da suše voće, da prave sokove i gotove proizvode i da izvoze za austrijsko tržište. On već ima, da kažem, zainteresovanih potencijalnih kupaca za to. Oni su mene kontaktirali, znajući čime se ja sve bavim, kako se ja sve bavim, baš ono na početku, sa početka priče što kažete, iako sam ja iz Beograda i gradsko sam dete, oni su prešli preko predrasuda i tražili su od mene savet i za sokove i za sve. Recimo, to Dragačevo je jako bogato autohtonim jabukama, starim srpskim jabukama, kao što su... I to su ove jabuke koje sam mi doneli ovde? Koje sam ja doneo, ja već 2-3 godine za svoje potrebe pravim od budimke, od kožare, pravim sokove. U stvari, to je ceđena, samo isceđena jabuka gde nema 0% vode, 0% šećera. Prvo od stvari koje ću ja njima predložiti je upravo to, da se prave ti domaći naši sokovi. I da se popularišu autohtone sorte i rase. Ja sam spreman da im dam i taj moj recept kako sam pravio sokove od malina. Imam još dosta saveta. Hoću da pomognem zadrugarima da proširimo autohtone rase kokošaka, autohtone rase svinja, znači sve to što je autohtono, da po tome budemo poznati u svetu. Nama će biti zadovoljstvo da i mi kao emisija Naše dobro i naravno kao čitava agrotelevizija pomognemo u razvoju svega ovoga o čemu smo do sad pričali. Ja vas pozivam da dođete, da snimite, da vidite kakvi smo domaćini. Evo, na samom kraju, prosto da ne zaboravimo i da ne ostanemo dužni našim gledalcima, da kažemo da ste vi i konstruktor i proizvođač inkubatora za proizvodnju praktično japanskih prepelica. Jedan takav inkubator je ovde kod nas u studiju i vi ovom prilikom želite da nekom od naših gledalaca koji se prvi javi tokom emisije u subotu od 16 časova na telefon koji će naši gledalci videti na svojim ekranima, poklonite jedan ovakav inkubator i nešto jaja za početak praktično proizvodnje. Tako je. Ovaj inkubator ću pokloniti. On ima kompletnu svu dodatnu opremu da može da se inkubiraju bilo koja jaja, ne samo jaja od prepelice. Ja sam njega već podesio na temperaturu koja odgovara, znači samo je potrebno da postoji i uputstvo unutra čak za upotrebu i sve. Ima i uputstvo, ima i saveti. Tu se nalazi moj broj telefona, šta god mu nije jasno može da me kontaktira. Ja sam jedini u Srbiji koji i proizvodi i koristi te inkubatore od vlagootpornih materijala. Osim tog inkubatora ja sam doneo 300 prepeličnih jaja da podelimo vašim gledalcima. Ja vam se zahvaljujem u ime dobitnika ove nagrade. Želim vam naravno uspeha u daljem radu i na samom kraju moram još kratko samo da vas zamolim da nam objasnite kada je reč o vašoj inovaciji, a to je, radi se konkretno o grejaču za dijalizu, ako se ne varam. Ja sam uspeo to da pronađem negde. Kratko o tome, o čemu se radi. Ono što ja volim da kažem u šali, nisam ja toliko vredan koliko su drugi ljudi lenji. Ništa od ovoga što radim nije da ne može bilo ko drugi da radi, razumete. Sticajem opet čudnih okolnosti, nažalost, ja sam bio prinuđen na neki način da napravim taj grejač, zato što je moja majka na peritonalnoj dijalizi. Ja da bih pomogao njoj, napravio sam taj grejač. Ljudi koji su na toj dijalizi znaju o čemu ja pričam. Sada već 80% ljudi u Srbiji koristi te moje grejače.
I ono što je lepo, a što vi ne želite da kažete, ja to prosto imam potrebu da na kraju razgovora kažem da ste vi takve grejače poklonili i klinici u Tiršovoj. Pa jeste, i na tome vam hvala zaista. Ne samo Tiršov, ja sam pozvao, evo mogu i sad opet da pozovem, sve nedobitne zdravstvene organizacije kojima je potreban taj grejač, neka mi se javi i dobit će besplatno. Ja vam se još jednom zahvaljujem što ste bili gost našeg doba. Hvala vama.